Uvijek me pitate koliko vježbi, koliko serija, koliko ponavljanja, Đafiću. Nebitno je. Postoji nešto više od svega toga. Postoji nešto više od treninga. Postoji nešto više od odmora. Postoji nešto više od suplemenata. Postoji nešto više od svega toga. Postoji nešto više od steroida što ti nemaš. Nešto više što se ne može objasniti riječima i ne može se nikako opisati. To moraš osjetiti. To nešto razdvaja pobjednika od gubitnika. To nešto razdvaja onoga koji je uspio i onoga koji nije uspio. Radim sve isto koji i ti, ali ne izgledam ko ti. Nisam ja ko ti, šta je reći? Nisi dostigao to nešto. To nešto što ti je potrebno da dođeš do sljedećeg nivoa. Postoji nešto. Postoji nešto više od svega ovoga. Ako odeš na internet, ako upitaš bilo koga, reće ti da je 50% trening, 30% je ishrana, 20%. Postoji nešto više od svega toga. Sve ovo zajedno što nabrojao je 1%. Da je to tako jednostavno, svi bi bili veliki i jaki. Svi. Svi bi uzeli jedan plan i program od najboljeg i radili isto što i on i bili bi on. Ali nije tako. Kogod ti kaže da on radi ovo i ovo, laže. Postoji nešto više od toga. Nešto što ti moraš otkriti. To se ne može opisati. Dokurčili su mi ljudi koji traže izgovore, koji traže razloge zašto on bolje začara loptu Ugo od njega, zašto ona bolje pjeva od nje, zašto on napravi bolju frizuru nego ti, zašto bolje učara loptu u koš, zašto ja dignem 200-300 kila, a ti ne digneš. Dokučili su mi ti ljudi. Svi oni koji su dobri u nešto su pronašli nešto više od onoga što se zna, od onoga što si ti ikad čuo i od onoga što ćeš ti ikad iđe pročitati. Postoji nešto više. Moraš to pronaći. Uđi u sebe, dadni se, žrtvuj se, uradi sve što je potrebno da dođeš do nečega više. I bit ćeš najbolji u čemu ti hoćeš. A ako to nećeš, nastavi pitat kako to, nastavi tragat za odgovor, nikad ih nećeš naći. Nikad! Daj malo sniga, daj malo sniga. Daj malo sniga, malo upali pluća, Đafić. Hladno je, Đafić. Moraš biti slav ko ja, Đafić, moraš biti pička ko ja, Đafić. Hladno je, Đafić, tu. Ošuš!